Ćao svima ljudi, Novak ovdje. U današnjem klipu snimamo pokušaj da se ne nasmeješ. Evo, počeo je klip, ja ću pogledam odavde. Šta će da uradi? Adam, o Bože, koliko dobar čovjek. Joj. Wow. Ovo baš mi je smešno. Što? Jer ovaj dečak normalan. Bože, malo mi je žao ovog čovjeka. Šta uradi čovjek? Joj. Šta će da uradi? Šta je ovo? To je mačka. Juri samo sebe. Koliko dobar čovjek ne može ni perku da zloži. Vidi, ovo je kao Ončo Tarzan, ako ste gledali tu epizodu. I to je to što se tiče od ovog klipa. Ovaj nastavak nije baš smešan, nego samo je ovaj deo bio smešan. I to je to što se tiče od ovog klipa. Ostavite like, share, subscribe i vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao!